Ti prvi albumi svakako imaju dušu, mislim, u smislu ljudi se vezuju za njih, gotive ih i nekako, kako da kažem, osjeća se ta neka energija, onako ta početnička, u smislu kad ti sve krećeš iz neke čiste emocije i ljubavi i ne očekuješ ti tu ništa nešto spektakularno, kao nadaš se da će proći sve top, ali u suštini ne možeš ništa da očekuješ iz razloga što si nov. A onda, nakon, da kažemo, par albuma, već se malo želiš da nadmašiš prethodni album, s druge strane da se ne ponavljaš i da budeš svež, a opet da zadržiš sve to i da budeš ono što jesi. Tako da je, kako vreme odmiči, sve kompleksnije, sve zahtevnije, nekako mi osjećamo i određenu dozu pritiska u smislu što uvek hoćemo da bude bolje od prethodnog, da se takmičimo sami sa sobom i da uvek budemo inovativni, a opet da zadržimo taj neki svoj fazon, da ne odemo negde bukvalno da zalutamo i da ljudi da izbacimo nešto što su ljudi u fazonu, brate, šta je ovo, katastrofa, u fazonu, ovo nisu Bigru i Paja na koje smo navikli.